Priča o jugu, ono što je pozitivna priča ovog današnjeg dana Niša i automobilizma, to je Automoto Fest. Sa mnom, evo, dvoje gosti, upored mene je Sanja Grozdanović iz Ravix Grupa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. I Oliver Paunović, direktor City Marketing Centra. Čovjek koji stoji za svega ovoga, zapravo City Marketing Centar organizuje sad. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, vami vaši gledalci. Moram da pitam prvo Olivera, jeste umorni, je bilo mnogo posla oko sajma, jesu bili nervozni izlagači, jesu mnogo tražili? Izlagači su uvek nervozni. Da, zato i pitam. Da, ali nikad mnogo ne traže, oni traže ono zašto misle da bi sajam uspeo i da bi to bilo interesantno i za posetioce i da to lepo izgleda. Tako da naša obaveza kao organizatorima jeste da ispunjavamo njihove želje. Sanja, jesu nervozni organizatori? Organizatori? Ne, oni su verovatno preopterećeni svim našim zahtevima, kako našim, tako i zahtevima brendova koje mi tamo prezentujemo i za kojih stojimo i trudimo se da ih predstavimo na najbolji mogući način. Tako da, kada krene taj Automoto Fest, mi sve što je bilo pre zaboravimo i nemamo nikakav problem čak ni u nekoj od narednih organizacija. Dobro, jel sve u redu, sve nas, ja sam bio i vidio sam, ali moram da pitam, bolje da kaže sagovornik, da kaže vodite, sve na svom mestu, tako sve je krenulo. Tako je, danas je svečano otvoren šesti sajam automobila, motori i prateće opreme, bio je veliki broj medija, znači došli su dosta gosti sa strane, pogledali, oni koji su naravno bili na otvaranju, mogli su da vide šta ih je sve očekivalo. Gradonačelnik je otvorio, tako? Gradonačelnik Niša je otvorio sajam, zvanično, na samom sajmu imali smo prilike da vidimo jednu svetsku i srpsku i novinarsku premijeru. Uopšte, na celom sajmu trebali smo da imamo šest srpskih premijera, imamo pet, nažalost, ovaj Fiat je stao negde na carini 500L, tako da nije, ili neki tank nešto uradio, tako da ne znam, da se nadovežem na ovu tvoju priču i tako. Tako da eto, sajam je otvoren zvanično, svakim danom od 10 do 20 časova, cena karte je 200 dinara, pozivam, znači, gledalce televizije Zona da dođu i da uživaju ova tri dana, neko u lepim automobilima, onaj ko može da ih kupi naravno, neko u lepim promoterkama, sve to sastavni deo života. Dobro, i Sanja, gradonačelnik je prvo sve u Toyota, da? Da, tako je, zapalo. Mi smo se potrudili da napravimo, ako ništa više, onda jedan lep prostor gde bi mogla da se održi ta sama manifestacija otvaranja Automoto Festa i nadam se da smo doprinjeli, eto, malo da taj sajam izgleda malo lepše i atraktivnije, što našim štandom, što sadržajima i jesu tom premijerom koji je Oliver pomenula, to je da smo prezentovali novu Toyota Avensis i to premiju, da kažem, u Srbiji i uopšte novinarska premijera, što stvarno nije bilo lako organizovati, pogotovo ne u Nišu, gde se opet mi ne kotiramo tako visoko kao neka druga tržišta u našoj zemlji. I ja sam vrlo ponosna zbog toga i hvala takođe organizatoru koji mi je omogućio da to odradim na najbolji mogući način, svim mojim saradnicima naravno i novinarima koji su se vrlo rado odazvali pozivu da isprate celu tu priču. Dobro, šta nam donosi taj novi Avensis, ajde nešto da kažemo bar, kad je već srpska premijera, da bude i ovde na televiziji? Pa, ja bih se svakako fokusirala uopšte na ono što donosi Ravix Group kao kompanija u kojoj ja radim, pošto mi nismo vezani samo, da kažem, za Toyota, vezani smo i za Citroen, to smo i Great Wall, naravno, koji smo vrlo rado predstavili isto na ovom Automoto Festu, u želji da što više lepih automobila približimo, da kažem, našem gradu i ljudima koji žive u jugoistočnoj Srbiji. Toyota Avensis je samo jedan detalj uopšte na našem štandu koji ima i neke druge prateće sadržaje, vrlo interesantne kako za neke mlade ljude koji bi možda trebali da dožive neku edukaciju vezanu za taj saobraćaj i da čak umeju da reaguju u situacijama kada nema kočnica ili kada ne reaguju kao Clarkson, da iskoristit ću ovu najavu jer za mene loša reklama ne postoji, tako da i ovu reklamu smatram čak dobrom, pa i za jednog juga. Toyota Avensis se u svom segmentu izdvojila po tome što je prvi put, da kažem, u našoj zemlji dostupan sistem koji stvarno na jedan vanredan način brine o sigurnosti samih putnika. To je taj safety sense sistem koji posjeduje sada Toyota Avensis, gde jedino u srednjoj klasi Toyota može time trenutno se pohvali. I podrazumeo, da kažem, da u neku neobazrivost vozača, sada kada smo svi usmerni ka telefonima i zamišljeni zbog nekih
problema i tako dalje, da reaguje čak umesto nas. Međutim, ja mislim da je neophodno to probati, pa bi svakako pozvala, kažem, sve posetioce sajma i gledaoce. Može se probati tamo, da? Svakako, ne na samom sajmu, ali, kažem, posle sajma, dobrodošli ste u kompaniju Raves Group, jer nas je definitivno naša usluga izdvojila od ostalih koji su prisutni na tržištu. Dobro, ova Toyota Avensis nije jedina premijera. Sad je upravo u toku i naše ekipe otišla Volkswagen Caddy novi, ili tako, na Brosautu. Bit će tu i ovaj, kako se zove, Hyundai, onaj Jeep veliki, Tucson i tako dalje. Još ima premijera, da? Znači, 3-4 premijera, ukupno 5 premijera. Rekao sam da smo trebali da imamo 6 premijera. Takođe, osim... To je veliki uspeh za sajam, to hoću da kažem. Ovaj. Ali opet kad pogledamo, je li ima neki sajam osim Beogradskog kliničkog, ili imaš u Novom Sadu neki? Pa bilo je koliko se ja sećam, ne znam, sajanje se možda bolje to seća. Ja u zadnje vreme nisam čuo da je u Novom Sadu držan sajam. Jedno vreme su pokušali ljudi u Kragujevcu da prave sajam, ali nije uspeo. Prošle godine takođe nije bio u Nišu zbog same ekonomske situacije. Ja sam zato i mislim da su se ljudi zaželili jedne ovakve manifestacije. Međutim, kod nas u gradu, nažalost, i zbog sajamskog prostora, ja sam to i danas rekao, kod nas u gradu je problem napraviti i održati jedan sajam. Ja želim i voleo bih da ovo u dogovoru, naravno, pre svega sa dilerima automobila ovde u Nišu, ostane tradicija i da se svake godine ovaj sajam održava, jer mislim da žalosno je u Nišu gasiti jedno po jedno, a idemo nažalost ka tome, s obzirom da situacija iz dana u dan nije dobra. I onda gledamo da, eto, napravimo tu jednu priču da bi nešto, makar za naše građane Niša i jugoistočne Srbije, bilo interesantno i zanimljivo. Dobro, ovaj, nije samo taj event sistem, i da izdvojimo nešto. Mislim, sviđa onaj Citroen kaktus malo onako neobičan. Da, krajnje atraktivan, onako poseban po svom dizajnu, i ono što je vrlo interesantno, taj automobil dozvoljava puno personalizacije, tako da može da se, da kažemo, stavi neki odraz samog karaktera, lični ono pečat. Ko će tako je, koji se ga vozi, jer dozvoljava da pravite, da kažemo, sopstvenu kombinaciju unutrašnjosti i spoljašnjosti, ima one interesantne bampere koji vizualno su za nas možda samo interesantni, ali u zapadnoj Evropi gde se taj auto već uveliko jako puno prodaje, je vrlo praktičan u nekoj gradskoj vožnji, štiti od nekih udara i ima vrlo... Ima funkciju, nije samo šminka. Tako je, da. I plus ima još, pored te funkcije, i šminku, da možda mu se menjuju i boje i tako da. Ali kad to su već detalji, ja bih se isto fokusirala što se tiče samog Ravexa, isto naš jednog premijera, kažem, u našem gradu. Ima još jedna kod vas. Ona nije srpska premijera, taj automobil i uopšte sam brend jeste predstavljen u Srbiji, ali mi smo doveli u Niš i sad najvećeg kineskog privatnog proizvođača koji ima proizvodnju u nama veoma bliskoj Bugarskoj, tako je. Ovaj, veoma dobar proizvod sa vrlo dobrom ponudom što se tiče i motora i pogona i uopšte automobila kroz različite segmente. Great Wall. Sa Great Wall, tako je, sa dobrom cenom. Tu smo izložili jedan vrlo interesantan auto. Sjajno izgleda je džip, onaj, onako maskirni. Koji u nekoj opremi, nama poznate, koji se bavi mojim poslom Hunter, ali prilagođena, kažem, nekim lovcima, eto, nekoj budućoj lovačkoj sezoni koja sledi. I demonstrirali smo čak na neki način njegovu silu, da ne kažem snagu, tako da smo malo napravili tematski taj deo štanda koji je vezan za naš novi brand. A Jeep sjajno izgleda, ja sam vidio, ima fenomenalnu cenu za onako vozilo. Tako je, to i jeste naša ideja, zato što da se pojavimo sa nečim, da kažem, malo pristupačnijim, jer pored toga što radimo novo vozilo, mi radimo i provere na korišćena vozila. Kažem, stvarno smo fokusirani definitivno na tu uslugu koju mi pružamo i tražimo, mislim, mnogo više mislimo na naše kupce nego što mislimo na nas i korisnike naših usluga. Tako da mi stalno nešto istražujemo, stalno nešto, ja se nadam da će se Oliver složiti, kaže, mi puno diskutujemo, i ovo što je malo pre Jonisto rekao, došli smo od tog zaključka da, nažalost, ekonomska situacija u Nišu možda ne dozvoljava da mi sad svaki dan pravimo neke manifestacije, ali ja bih voljela čak da moje kolege, da kažem, koji su u ovoj branši isprate na neki sličan ili isti način u budućnosti ovu manifestaciju, zato što ne radimo to samo zbog nas. Naše je da sutra prodajemo, a nama će se vratiti to tako što ćemo ispoštovati prethodno te ljude. I ja znam i sigurna sam, jer znam koliko energije moj tim i ja ulažemo u to, da Ravex to iz godine u godinu dokazuje i Ravex se trudi da poštuje
svoje buduće i trenutne korisnike. Ba da, samo to bilo, nisam u događaj koji privlači Nišlije. Evo, danas je petak, večeras ću uglavnom Nišlije da dođu, ali sutra će biti hala po iskustvu puna ljudi iz Pirota, iz Knjaževca, iz Leskovca, ko zna sve odakle, doći će u Niš da vide sajam i da ostave još nešto para. Dakle, to je jedna manifestacija koja ima mnogo širi značaj samo od automobila. To moramo da se složimo. Tako je. Po meni je to turistička manifestacija, ne samo za Niš, nego za celu jugoistočnu Srbiju, s obzirom da smo mi samu kampanju radili na teritoriji celu jugoistočne Srbije. Imam i informacije da ljudi dolaze iz Leskovca već sutra, kao što si sam najavio. Danas je jedna grupa zvala iz Paraćina da bi došla. Čak i organizovao, tako? Organizovano, organizuje gradska opština Paraćin. Tako da, eto, to su lepe stvari. Mene to raduje da u našem gradu oni kada dođu na taj sajam, neće samo da dođu na sajam, nego će da sedu nešto da pojedu, da popiju. Da kupe nešto. Tako je, to sve podiže našu privredu na neki način i eto ideje da se možda u budućnosti slični sajmovi ili slične manifestacije prave u našem gradu. Sanja Gruzdanović i Oliver Pavlović, hvala lepo.